Dragi prijatelji, večeras ću na vaš zahtjev ispričati jednu čudnu priču o jednom mladiću koji je uradio nešto strašno. On je zapravo ubio svoje roditelje. I njegovo ime je Tin Šunjerga. Tin Šunjerga je rođen 1998. godine u Šibeniku. U jednoj divnoj porodici koja se volela i on je bio zapravo dete ljubavi. Njegov otac se zvao Marin, a majka Silvana. Ko su bili zapravo njegovi roditelji? Njegova majka Silvana rođena je 1971. godine u Minhenu, kao dete hrvatskih gastarbajtera koji su otišli tamo trbuhom za kruhom i radili su ceo svoj radni vek. Otac Mirko maštao je jednog dana da svoju ćerku uda takođe za nekog gastarbajterskog sina i po preporuci mnogih iz familije, jer tamo su svi nekako familijarno bili vezani, što je i normalno među ljudima kada odu iz naših krajeva tamo da rade. I oni su preporučili da je najbolje da se Silvana uda za nekog ko je isto iz gastarbajterske porodice iz njihovog kraja. Kako ono kažu naši ljudi, da nema velike razlike između mentaliteta. I naravno, porodica Storić, ona je odlučila da je onda najbolje da nađu nekog dobrog momka koji je iz njihovog mesta ili iz okoline. A oni su bili iz mesta Čista Velika, to pripada znači opštini Vodica, i hteli su da momak bude recimo ili iz Čiste Velike ili iz nekog mesta koje je tu u blizini. I ni manje ni više nego su odabrali da je najbolja prilika upravo komšijski sin iz Čiste Velike. I odlučili su da to bude Marin, momak koji je rođen takođe u Nemačkoj 1972. godine u gastarbajterskoj porodici i koji je tamo odrastao, završio je isto osnovnu i srednju školu i on je 1992. godine, kada je počeo rat na prostoru bivše Jugoslavije, došao u svoj rodni grad i prijavio se specijalnoj policiji u Šibeniku. On je bio specijalac prvo u Šibeniku, kasnije u Zadru, a potom je napredovao i prebačen je da radi u specijalnoj policijskoj jedinici u Splitu. I odlučio je da se ženi. Njegovi roditelji su rekli da imaju dobru priliku za njega i da je to ćerka isto njihovih prijatelja gastarbajtera. I sada je Marinu već bilo poznato o kojoj se curi radi. On je otišao u posetu roditeljima. Tamo je krenulo jedno kratko zabavljanje između njega i Silvane, a onda su odlučili da se uzmu i da dođu i da žive u Hrvatskoj. Zato što je Marin pre svega voleo svoj posao u specijalnoj policiji i nije imao namere da daje otkaz i da odlazi da radi kao gastarbajter. I naravno, Marin i Silvana su prešli da žive u svoje mesto Čista Velika. Roditelji su tu napravili jednu prelepu kuću, a Silvanin otac Mirko je u obližnjim Vodicama podigao i motel, koji je imao 20-ak tih apartmana koji su bili luksuzno sređeni i Silvana je vodila taj posao. Takođe je isto Silvanin otac kupio jednu veliku plantažu maslina u blizini sela. Tako da je Silvana brinula o motelu i vodila je posao u tom objektu oko iznajmljivanja tih apartmana. Brinula je o svojim roditeljima koji su umeđu vremenu došli u svoje mesto Čista Velika i organizovala je posao u tom maslinjaku. To je funkcionisalo sve cakum pakum. Dok je suprug Marin radio u specijalnoj policiji u Splitu. I sve je to izgledalo nekako idilično, a posebno od 1998. godine kada im se rodio sin Tin. Tin je postao miljenik kompletne porodice. I tu se zapravo ne zna ko se više utrkivao da malom Tinu udovolji. U smislu, sine, šta poželiš, mi ćemo ti to kupiti. Tin je u početku maštao da jednog dana
postane pripadnik specijalnih policijskih ili vojnih jedinica kao i njegov tata. Obožavao je da vidi svoga oca u uniformi i sa oružjem. Maštao je jednog dana da bude oficir ili policajac i to ni manje ni više nego da vozi helikopter. Takođe, da sve to je išlo u dobrom pravcu, pokazivali su i njegovi rezultati u školi. Tin je bio u osnovnoj školi najbolji đak. To govore i njegovi školski drugovi, a takođe i njegovi učitelji, a kasnije i nastavnici. I to ni manje ni više nego je bio maltene genijalac iz matematike. I on je uvek išao na ta takmičenja koja su se organizovala na regionalnom nivou i na nekom širem republičkom nivou i predstavljao je svoju školu. Osvajao je i neke medalje. Cela škola je bila ponosna na njega. Smatrali su da će jednog dana Tin završiti velike škole i da će biti zapravo veliki stručnjak. I posle srednje škole, šta se sa Tinom dešava? Upisuje elektrotehničku školu u Zadru, ali na kraju te prve godine srednje škole Tin je imao toliko jedinica da je morao da ponavlja. Kako je moguće da je onaj dečko koji je bio odlikaš, koji je imao sve petice, koji je osvajao medalje iz matematike, sada odjednom ponavljač? To je bio veliki šok i za njegove nastavnike. Oni su to doživeli kao svoj lični neuspeh. I bivši razredni starešina ga je zvao da pita Tin kakve ti to probleme imaš u školi, a pošto je ovaj to ladno odbio da razgovara na tu temu, bivši razredni starešina je pozvao Tinovu majku Silvanu. I rekao je da li treba bilo kakva pomoć, međutim Silvana je rekla nemojte vi da brinete ništa oko toga, jer Marin i ja smo odlučili da promenimo ploču. Ono što je sigurno, oni su Tina iz elektrotehničke prebacili u saobraćajnu tehničku školu. Kako je on završio tu školu, da li su oni menjanjem te ploče promenili i odnos prema nastavnicima. Možda je sada i Tinov tata počeo u uniformi da dolazi tamo na ta otvorena vrata kako bi obavio konsultacije sa nastavnicima ili nastavnicama u smislu pomoći Tinu, da mu daju savet kako on da utiče na svog sina i šta treba da mu sugeriše oko učenja. A možda je on sada imao i neke posebne poklone za određene profesore ili profesorke. Možda je to bila flaša dobrog, hladnog ceđenog ulja iz njihovog maslinjaka. Ili recimo neki drugi poklončić iz Minhena. Ko bi znao to šta je sada Tinov otac Marin preduzeo, ali Tin je završio saobraćajnu školu. I mnogi su mislili da će Tin nastaviti školovanje i upisati fakultet. Možda ne u Splitu, možda u Zagrebu. Jer u jednom trenutku, tada dok je bio 3. godina srednje škole, to moram da kažem, ono što su primetili svi profesori, budući saobraćajni tehničar Tin Šunjerga dolazi i parkira na školskom parkingu novi Mercedes koji se caklio. Imao je svega 18 godina. A taj Mercedes mu je kupio deda Željko za njegov 18. rođendan. Jer njegov deda Željko je obožavao Mercedese. Od kad je otišao za Nemačku, dalekih godina, stalno je vozio Mercedes. I onda je on rekao, ako imam ja Mercedes, imaće i moj omiljeni Tin. Sada, šta su mu za 18. rođendan kupili Silvanini roditelji, koji su isto bili prebogati? To stvarno ne znam, ali pretpostavljam da je isto nešto bilo veliko i jako skupo. Jer imam utisak, da ne budem pogrešno shvaćen, da su babe i dede ovog mladića Tina na jedan krajnje ne bezazlen, nego neželjeni način iskvarili svog unuka. Nisu oni želeli da oni od njega naprave neku razmaženu bitangu, ali od onog dobrog odlikaša iz osnovne škole napravili su razmaženu mazu koja je smatrala da može da kupi sve što mu treba u životu. Da kupi školu ako mu treba, da kupi dobar stan, Mercedes je dobio na poklon, imao je najbolju garderobu, imao je lep nakit, nosio je zlatni sat na levoj ruci, imao je zlatni Rolex.
Zamislite, vi imate 18 godina, imate zlatni Rolex, dobar lanac, Mercedes, ničim zasluženo. I vi u jednom trenutku u tim godinama mislite da je svet stvoren zbog vas, kako biste vi uživali u njegovim blagodetima. Novac koji dobijate od roditelja ne umete da cenite, jer dobijate onoliko koliko vam treba, a niste zaradili ni jedan jedini evro. Da ne budem pogrešno shvaćen. Ja ne kažem da deca treba da rade u rudnicima i u kamenolomima, ako ste imućni i ako možete da im priuštite lep život. Ali treba da ih naučite da cene novac i da višak tog novca nekada daju i svojim drugovima, ne u smislu da im daju pare, nego da im pomognu. Da im nekada pomognu u kupovini patika ili neke garderobe, da daju neki novac u humanitarne svrhe, da napravite od svog deteta čoveka, humanitarca, ili ajde, ne mora humanitarca, nego budućeg biznismena, ali pre svega morate da ga naučite da on zna kako se zarađuje novac, jer ako ne zna, ne može ga ceniti. Da li je zapravo i taj njegov deda, Željko, koji je iz najlepših namera kupio svom unuku taj Mercedes, da li je video sve one silne fotografije i objave na društvenim mrežama gdje se penje na krovu tog Mercedesa, gdje pokazuje svima srednji prst, gdje se slika kao bandit iz Kolumbije sa onim fantomkama. Ja ne znam da li je Željko kao deda koji brine za svog unuka stavio prst na čelo i da kaže dobro, mora da porazgovaram sa svojim sinom Marinom šta ovo dete radi. Ja da imam unuka koji treba da napuni 18 godina i da sam imućan kao Tinov deda Željko i da mu kupim takav najnovi Mercedes E-klase koji u tom vremenu za njegov 18. rođendan bio zapravo top priča i da vidim da se on slika na tom Mercedesu tako bahato i da pokazuje srednji prst, ja bi to doživeo kao da meni pokazuje taj srednji prst i oduzeo bi mu taj auto, zato što on tim gestom pokazuje da mene ne poštuje. To je kao da meni kaže ono, matori, ja vozim tvoj znoj, uživam u tome, baš me briga što si ti crnčio, želim ti još 100 godina da si živ i zdrav, jer meni si potreban živ, jer ja u tebi vidim sopstveni bankomat i ne samo u tebi, nego i u babi. I šta se dešava? Dešava se da i Silvanini roditelji se isto ponašaju kao i Marinovi roditelji. Oni kažu, Silvana, mi smo napravili ovaj motel koji ćeš ti voditi, sređivati i brinuti o njemu sve dok jednog dana ne postane Tinovo vlasništvo. Čim se on bude oženio, odmah taj hotel prelazi da bude na njegovo ime. I to pričaju svi iz Čiste Velike, zato što oni u tom mestu svi znaju sve, jer oni su zapravo jedna velika familija. I svako je tamo svakome rođak. Zapravo postoje 2-3 familije koje imaju po 600-700 članova u širem krugu rođaka, jer do pre 30-40 godina svi su tamo čuvali po 5-6 dece, kao i svuda ovde na Balkanu, i naravno ekonomska kriza i svašta nešto dovela je belu kugu i u ona mesta gde je bila do pre samo 50 godina nezamisliva. Tako da sada mnogi ljudi iz tih velikih mnogoljudnih porodica imaju samo po jedno dete i naravno to jedno dete je nekako forsirano od strane svojih roditelja da i oni imaju samo sina jedinca ili ćerku jedinicu. Kako bi sve to bilo na jednom mestu, jer za te ljude koji su u nekim vremenima prošli i glad, nema opasnije stvari od sećanja na nemaštinu i na gladovanje. I oni mogu sve da prihvate, ali ponovnu sirotinju nikako. I šta se sada dešava? Sav novac koji imaju, a to su 2 nemačke plate, 2 penzije, rentiranje motela u toku sezone, koji zaradi, boga mi, dosta novca. Otac Marin radi u specijalnoj policiji, da li iz ljubavi ili zbog velike plate, verujem da ima i jedno i drugo,
Ali eto, na mesečnom nivou u ovoj porodici slivao se ogroman novac na jednom mestu, a taj epicentar njihovog univerzuma zapravo se zvao Tin. Kompletni novac se slivao Tinu na raspolaganje. I to je živa istina. Ja sada tu krivim malo i roditelje. Kako niste mogli da razgovarate sa svojim roditeljima, da vide zapravo koliko to novca dobija njihov Tin, a da oni za to i ne znaju? Jer drugari Tinovi, a i rođaci kažu da je Tin na dnevnom nivou trošio 150 € za drogu. To je na mesečnom nivou, dragi prijatelji, 4.500 €. To je stvarno, mislim, za mene neshvatljivo. Dečko nije kriminalac. On se ne bavi sada nekom trgovinom narkotika. Nije bandit. Pa sada da kažete okreće velike pare, to je njegov svet. Zaslužio je da i umre od mača kojim maše. Bavi se trgovinom narkotika, neka se drogira dok ne crkne, to je njegov izbor života i on truje tuđu decu. Ne, ovde ovi rmbaju svi, brate. Štede novac, štede na hrani, štede na benzinu. Maštaju o tome da samo Mercedesom dođu u čistu veliku preko tog godišnjeg ferija, da bi ih videli tamo seljaci iz čiste velike. Da se pohvale kako imaju Mercedes i kako su mnogo zaradili, i jesu mnogo zaradili. Ne može ni svaki gastarbajter da vozi Mercedes i da sazida motel na moru. Mogu samo oni koji su uštedili veliki novac. Ali to ne znači da treba davati unuku novac koji nije pod kontrolom njegovih roditelja. A ovaj dečko, umesto da ide u školu autobusom kao i sva deca koja su bila njegovog uzrasta, on ide Mercedesom, sada sve ređe do škole, jer ide svakog dana za Split, koji nije baš tako blizu. A zašto ide za Split? Pa da bi tamo kupovao narkotike. Ne da bi ih preprodavao, nego da bi ih on konzumirao i da bi naravno delio sa drugarima, da bi ispao veliki baja. Imao je on sigurno to društvo, tu ekipicu sličnih unuka i sinova tih gastarbajtera i on se najverovatnije i družio s njim. Jer po saznanju njegovih roditelja, Tin se družio sa jednim dečkom iz susednog mesta koji je isto bio jako bogat, ne on, nego njegovi roditelji, jer su bili svi u inostranstvu, kako sa očeve, tako i sa majčine strane, i on je trošio velike količine novca, ne samo po kafićima kako bi čašćavao devojke i društvo, već i kako bi kupovao narkotike. To se pričalo. Drugo, Silvana je imala i rođake koji rade u policiji, ne samo supruga koji je radio u Splitu, imala je i rođake tu koji su radili u Vodicama i oni su imali operativna saznanja da Tin sa svojim društvom konzumira narkotike. I policajac, njihov rođak, Renato, je upozorio Silvanu na vreme. Rekao je: Silvana, moraš da povedeš računa o Tinu, jer imamo neka saznanja da koristi narkotike, da je bahat, da nasilnički vozi automobil, izazvaće neko zlo. Ne samo za sebe, nego upropastit će možda i neku čitavu porodicu. Šta se dešava dalje? Tin je prestao da govori sa svojim rođakom, nije govorio ni sa onim drugim mlađim rođacima koji su ga savetovali da se malo popravi, da vodi računa o svom zdravlju, da se ne ponaša tako bahato. On je njih smatrao budalama i kretenima. Družio se samo sa nekim svojim školskim drugovima koji nisu mogli da mu pariraju ni u jednom pogledu, jer nisu imali takva finansijska sredstva. Ali je on sigurno njih finansirao u smislu izlazaka u grad i ajmo zajedno da povučemo koju crtu. Najverovatnije. Jer ne vidim razloga zašto bi ga oni poštovali i zašto bi gledali u njega nekog vođu. Znači da je ovaj to na neki način plaćao i jeste plaćao. I došlo je i proleće 2017. godine, mart mesec, jedan od Tinovih najboljih prijatelja iz susednog mesta pozvao je Tina na rođendansku žurku. Najverovatnije da je to Tin
rekao roditeljima onako neobavezno, u subotu idem kod svog prijatelja tamo na tu proslavu rođendana i hteo bi da se tamo provedem. Međutim, roditelji su se bunili zbog tog odlaska na tu žurku, pre svega zato što je momak koji je organizovao istu bio poznat po zlu glasu. Tako se bar priča u Čistoj Velikoj. Sada, po kom zlu glasu, pretpostavljam da je isto nešto vezano sa konzumacijom narkotika, ali to sada i nisam baš siguran. Takođe, roditelji su prigovorili Tinu da nije ostvario dobar uspeh u školi, da je on sada maturant, da ima slabe ocene i da treba da se posveti učenju kako ne bi pao na maturi. Sada, to je Tina toliko iznerviralo, on je smatrao da oni njemu ugrožavaju pravo na život, da ga ograničavaju u njegovom načinu života i video je na neki način veliku opasnost u svojim roditeljima. Sada, postavlja se pitanje, da li je prevelika konzumacija narkotika ovom dečku totalno oštetila mozak, pa nije imao dobro rasuđivanje, ili je u ovom Tinu zapravo bio i neki drugi Tin. Tin koga nisu poznavali ljudi iz njegovog rodnog mesta, jer nemoguće je da sve ovo vreme ovaj mladić konzumira narkotike od 15. godine. 4 godine on konzumira narkotike i sada oni kao ne znaju šta se dešava sa njihovim detetom. Pa gdje, sinko, trošiš tolike pare? Jel ideš na elektronski rulet? Šta radiš? Bacaš novac u neki bunar? 4.500 evra samo za narkotike. A gdje je za benzin? Gdje je za izlaske u grad? Gdje je za garderobu? Pa taj Tin je, po mojim procenama, trošio negdje oko 10 soma evra mesečno. Jer vama to normalno? Ko bi to dozvolio svom detetu? Ali Silvana i Marin jesu, očigledno. I sada kada su odlučili da mu stave prvu zabranu u životu, on je to doživeo kao pucanje u njega. Ko su oni da oni njemu nešto zabrane? To je on mislio. Pazite, od njegovog rođenja pa sve do tog kobnog četvrtka, kada mu je majka zabranila da ide na rođendansku žurku preko sutra u subotu, njemu niko ništa nije zabranjivao. I on je 2 dana razmišljao kako da izvede akciju odlaska kod svog druga. Njegov otac, da ne bi ovaj pobegao na tu žurku, uzima mu ključeve njegovog omiljenog Mercedesa. Zamislite taj šok. Ja imam 18 godina i tata mi uzima ključeve mog Mercedesa, koji mi je deda poklonio za 18. rođendan. Pa to stvarno nema smisla. To što on otvara Airsoft poligon da mi pokloni tamo neku priču kako bi ja sa društvom tamo se zabavljao i igrao paintball, to neka on okači mačku o rep. On je ovim gestom oduzimanja ključeva od mog Mercedesa potpisao sebi smrtnu presudu. I on je razmišljao ovako: sprečavaju me da odem na žurku, a da bi otišao na tu žurku, ja njih moram da ubijem. Pa dobro, ubiću ih. I odluku o ubijanju svojih roditelja on je doneo u četvrtak 23. marta uveče. Zašto to znam? Zato što je u 22 sata 23. pozvao svog druga iz sela i zamolio ga je da idu nešto da završe u maslinjaku njegovog dede u subotu negde tamo oko 14-15 časova, a posle toga će zajedno otići kod njihovog zajedničkog poznanika na rođendansku žurku. On je u četvrtak skovao pakleni plan. Prošao je i petak, imao je dovoljno vremena, ako je bio nadrogiran, da se predomisli. Međutim, ne. U petak roditeljima ništa nije ni spominjao u smislu pitanja mogu li da idem na taj rođendan ili ne. Tog dana se slikao sa svojim omiljenim psom, dao je neku objavu: moj pas Zevs je najopasniji, on ubija moje neprijatelje, Zevs i ja smo oslobodioci ovog sveta
glumio je neko ludilo, svašta nešto. Pokazivao je to umiljato kućence kao da je zapravo neka divlja zver, recimo lav ili tigar. Imao je tako neki trip. Svanuo je, znači 25. mart, bila je subota, on je spavao negde do 10 časova, probudio se, sišao je do radionice svoga oca, koji se nalazio tu i nešto radio. Pitao ga je tata gde je mama. Kaže, mama je otišla da pregleda maslinjak, da vidi tamo šta sve treba da organizuje kod ljudi kako bi uradila prolećne radove. I ona će tamo biti negde do 3 sata i posle toga se vraća da zajedno ručamo, a posle ti i ja idemo do Vodica. I onda je Tin rekao, dobro tata, izašao je vani, rekao je idem do svog druga tog i tog i zaista on je i otišao kod tog svog druga, koga je zamolio u četvrtak uveče da zajedno odu da nešto pomognu njegovoj mami, tako što će otići pešice da prošetaju tamo par kilometara do maslinjaka, a nazad će ih vratiti njegova mama. Ovo je pitao, jel treba da ponesem nešto od alata u smislu neki kramp, bilo šta. Kaže, ne treba ništa, idemo samo da joj pomognemo da ubaci neke gajbice u gepek automobila. Ništa čudno. Krenuli su zajedno, otišli tamo do tog maslinjaka gde se nalazila Tinova majka Silvana. Ona se baš onako iznenadila, rekla je, jao deco, otkud vi? Pa kao došli smo tamo da vidimo šta radiš, tu je odmah bilo ovom dečku sumnjivo, jer video je da Silvana nije zapravo očekivala svog sina. On je tu kao nešto pričao, evo došao sam da vidim šta radiš, pa idemo zajedno kući na ručak, a posle toga tata i ja idemo u grad. Sve je to delovalo Silvani normalno i videla je zapravo da je komunicirao sa njenim suprugom Marinom. E sada, šta se dešava? Silvana je rekla da je ona obišla kompletnu celu plantažu maslina, da je videla šta sve treba da se uradi i da oni mogu slobodno da krenu kući svi zajedno. Prilikom ulaska u automobil, Tin je ušao prvi i seo je iza mesta vozača. Rekao je neka, moj drug sedi do tebe mama, njoj to nije ništa bilo sumnjivo niti čudno i oni su krenuli njihovoj kući kako bi tamo svi zajedno ručali. I u tom trenutku je Silvana i ponudila i ovog dečka da bude sa njima zajedno na ručku i on je to i prihvatio. I dok su se približavali ka glavnom putu, Tin je iz torbice izvadio pištolj, repetirao ga je, stavio na majčin potiljak i ispalio metak. Jadna žena je bila u sekundi mrtva, a auto je bio u pokretu. Tin onda povlači ručnu kočnicu, zaustavlja automobil, a njegov prestravljeni drug otvara vrata i beži glavom bez obzira. Tin ga je nekoliko puta zvao telefonom i ovaj se i javio. Onda mu je on rekao, alo, vrati se da mi pomogneš kako bi se oslobodio tela moje majke. Zato sam te zvao. Ovaj je prekinuo vezu i isključio je telefon, što je Tina jako iznerviralo. Možda je Tin imao nameru na kraju krajeva i njega da likvidira, to sada ne znam, ali bitno da je ovaj pobegao. A odakle uopšte Tinu pištolj? Kao što sam već rekao, njegov otac je pripadnik specijalnih policijskih jedinica u Splitu. Imao je službeni pištolj i najverovatnije i neko oružje koje je posjedovao na dozvolu. Sve je to čuvao u svom kućnom sefu, koga je tog jutra Tin obio, najverovatnije nekim improvizovanim kalauzima i ključevima, uzeo je očev službeni pištolj i iz tog pištolja ubija majku. Nakon što je njegov drug pobegao, Tin je telo svoje majke prebacio na mesto suvozača, on prelazi na mesto vozača, to je znači automobil njegove mame, i vozio je taj isti automobil još nekih kilometar i zavukao ga je u jedan napušteni maslinjak. Mislio je da tamo taj automobil neće biti pronađen ko zna koliko dugo. A na kraju krajeva, kako je rekao, sada nemam vremena
da tražim neki napušteni bunar kako bi bacio telo svoje majke, a posle automobil negde zapalio. Neka bude ovde nekoliko dana dok prođe ova žurka, frka i posle ću ja to sve natenane. Izlazi iz automobila i kreće pešice ka svojoj kući. Dolazi u 16:30 svojoj kući, ulazi tamo u radionicu svoga oca, njegov otac je upravo privršavao poslove koje je imao, okrenuo se, video ga je i rekao je: Tin, stigao si? On je rekao: da, tata. Otišao je do toaleta, pustio je na lavabou vodu da curi, kako je kasnije izjavio da ne bi možda njegov tata čuo kada on repetira pištolj. Mislim, malo blesava priča, ali okej. Izašao je iz WC-a, držao je pištolj u torbi, držeći se za rukohvat pištolja. Prišao je svom ocu, prislonio maltene pištolj 20 centimetara od njegove glave i ispalio 2 metka u očev potiljak. A kada je ubio svog oca, odmah je otišao do njegovog radnog stola u radionici i tamo je pronašao ključeve svog Mercedesa. Uzeo je ključeve svog Mercedesa, otišao je u auto, pokrenuo je motor, upalio je radio do daske, slušao je muziku, vozio se kao lud nekoliko tih krugova kroz selo, a posle toga je otišao do svog druga na onu rođendansku žurku. I najverovatnije da je usput negde stao kako bi se nadrogirao, jer kasnije po izjavi njegovih prijatelja sa te žurke došao je vidno nadrogiran. Pio je žestoka alkoholna pića, doneo je i poklon svom prijatelju i kada su ga pitali zašto je tako veseo, da li se možda zaljubio u neku devojku, on je rekao: ne, od danas sam slobodan, jer ubio sam svoje roditelje. I počeo je da se smeje, ali nikoga nije ozbiljno shvatio, jer mislili su nadrogirao se, napio se i lupeta gluposti. Šta je uradio Tin? On se setio da u svojoj torbi i dalje ima očev pištolj, izašao je napolje i ispalio ceo okvir u nebo. Veselio se i vikao je: živela sloboda. Možete da zamislite ludilo ovog momka. Ujutru, posle žurke, odlazi do kuće, tušira se, uzima neke stvari, stavlja to sve u jednu torbu, torbu stavlja u gepek svog automobila, svog Mercedesa, u garaži je zaključao mrtvog oca, kreće za Zagreb, na pola puta staje na jednu benzinsku pumpu, toči gorivo i posle toga beži sa iste. Nije platio gorivo. Dolazi u Zagreb, tamo je obišao nekoliko kafića, da li je nekog čekao ili trebao da se vidi sa nekim, to je samo on znao, niko se nije pojavio, ali je opet nazvao svog druga, znači onog istog druga koji je juče bio sa njim kada je ubio svoju majku, i rekao mu je da obavezno razbije i baci svoj telefon. Jer i on ga sada zove sa drugog broja, sa druge kartice, a da je razbio svoj telefon. I ne samo svoj telefon što je razbio, on je razbio i telefon svoje majke, a takođe i telefon svoga oca. I u Zagrebu je ostao tog 26. marta do nekih poslepodnevnih časova i onda je krenuo nazad kući. Zašto je krenuo nazad kući, to stvarno mi nije jasno, ali pretpostavljam da je Tin zaboravio da uzme neku veću količinu novca. I sada da ne bih koristio kartice koje je najverovatnije imao, jer kartice su zapravo potpis na svakom bankomatu, on je krenuo po keš. To je jedino opravdanje zašto se vraća nazad za čistu veliku. Prilikom dolaska u svoje mesto, policija ga je zaustavila i u jednoj brzoj akciji odmah onesposobila i uhapsila, zato što su već otkrili i telo njegove majke, a i telo njegovog oca. A kako su zapravo policajci uopšte znali da se desilo ovo krivično delo? Jedan meštanin je prolazeći kroz onaj napušteni maslinjak naišao na automobil nesrećne Silvane. Kada je prišao automobilu, video je da se unutra nalazi telo mrtve žene. Odmah je uzeo mobilni, pozvao je policiju i tako je klupko krenulo da se odmotava.
Kasnije su otišli i do kuće Marinove i do kuće svoga kolege zapravo, jer je i on bio policajac, naravno, kao što sam rekao. Obili su vrata, razvalili su vrata, ušli su unutra i pronašli su ubijenog Marina na podu garaže gde je radio, odnosno na podu radionice gde je radio tog dana i gde je ležao mrtav. I odmah su znali da je zapravo počinilac ovog krivičnog dela njihov sin Tin. Kada su ga locirali, saznali su da se vraća, uhapsili su ga i on je odmah u policijskoj stanici priznao izvršenje ovog krivičnog dela, tako što je onako sasvim hladno rekao: ubio sam roditelje zato što su me sputavali u životu. Zamislite izjavu jednog, pa slobodno mogu reći, narcisoidnog mladića. Da li je njemu droga stvarno toliko oštetila mozak da on nije mogao da rasuđuje ni šta je uradio, niti da bude svestan zapravo situacije u kojoj se nalazio. Nije pokazao ni trunku kajanja, rekao je sve onako kako je tog dana odradio, otprilike ovo sve što sam vam ispričao. Njemu je policija odredila prvo zadržavanje do 48 sati, a kasnije, kada ga je preuzelo tužilaštvo, određen mu je pritvor do 30 dana, koji se po automatizmu sve do okončanja postupka produžava. E sada, šta se dešava dalje? Prvi član po kome je Tin terećen za ovo krivično delo koje je počinio, predviđao je najveću kaznu do 10 godina, jer po hrvatskom zakonu mlađe punoletno lice ne može biti osuđeno na veću zatvorsku kaznu. I Tin je na neki način već video svoju pobedu. Računao je, aha, dobro, 10 godina bit ću osuđen, imam pravo da tražim pomilovanje kao i sva mlađa punoletna lica kada izvrše krivično delo na polovinu kazne, izaći ću sa nekih 5-6 godina. On je već najverovatnije tako nešto planirao. Međutim, kasnije, kako je suđenje išlo svojim tokom, odnosno ne suđenje, nego istražna radnja, promenjen je i istražni zatvor gde se nalazio Tin. On je iz Šibenika, gde je prvi put bio, prebačen za Zadar. Tamo mu je određeno novo tužilaštvo, određene su mu nove sudije i postupak je krenuo. U međuvremenu, kako su njegovi advokati izjavili, niko od članova porodice nije dolazio da ga obiđe, niti je kontaktirao advokate po službenoj dužnosti. I roditelji pokojne Silvane, a i roditelji pokojnog Marina maltene su se odrekli svoga unuka. Međutim, u jednoj izjavi koju je dao za neki hrvatski časopis, Marinov otac Željko, on je rekao: uložit ću sve i zadnji euro kako bi iščupao svog unuka, Tina. I mnogi iz njihovog rodnog mesta bili su ubeđeni da će se to zaista i desiti. Ali je najverovatnije posle možda razgovora sa članovima svoje familije i možda pod pritiskom svoje supruge i drugih članova porodice, Željko odustao da čupa svog unuka Tina. Znači, prepušten je advokatu po službenoj dužnosti i daljem toku suđenja. Ono što je najbitnije, član po kome je krenulo Tinovo suđenje promenio se i Tinu je suđeno ne kao mlađem punoletnom licu koje je izvršilo teško krivično delo dvostrukog ubistva, nego su mu sudili kao punoletnom licu. I posle 2 godine suđenja Tin je osuđen na ukupno 50 godina zatvora. 25 godina zatvora je dobio za majku i 25 godina zatvora za oca. Na spajanju ove dve kazne Tinu je izrečena jedinstvena zatvorska kazna u trajanju od 40 godina. Bez obzira što je na dan izvršenja ovog strašnog zločina Tin imao svega nepunih 19 godina. I svaka čast hrvatskom pravosuđu. Tako se to radi, a ne neko da ubije ko zna koliko ljudi i zato što nema punih toliko i toliko godina bude osuđen
na neku bezvezno malu zatvorsku kaznu. Tin je osuđen na zaista pravednu kaznu zatvora u odnosu na ono što je počinio. Jer ovi jadni ljudi to zaista nisu zaslužili. I to treba da bude pouka svim mladim ljudima u regionu. Da ako nešto urade, bez obzira na godine, ako to krivično delo svojom težinom i kriminogenom radnjom na koje je izvršeno prevazilazi njihove godine i malte ne pokazuje neku upornost i kriminogenost punoletnih lica koji rade takva krivična dela, onda tako treba i da budu suđeni na najstrože zatvorske kazne. A ne da im se sudi kao da su male bebe. Mora se menjati sve u zakonodavstvu i svaka čast hrvatskom zakonodavstvu na ovoj presudi. Ja bih voleo da u čitavom regionu kazne za ovakva krivična dela budu upravo ovakve. Dragi prijatelji, ja ne znam za vas, ali ja lično mislim da su ovog mladića iskvarili pre svega njegovi najbliži ukućani, oni koji su ga voleli. Prvenstveno majka i otac, jer su dozvoljavali svojim roditeljima da se utrkuju ko će više priuštiti blagodeti i svega onoga što želi mali srećni Tin. I on je u jednom trenutku izgubio osjećaj za realnost. Sve što želim, to imam. I odjednom ne mogu na rođendan. E pa sada ću vas ubiti. Oni su mu na taj način, tim prevelikim davanjem novca, time što nisu znali da mu kažu ne može, ne kupovali njegovu sreću, nego su mu uništili njegovo detinjstvo, njegovu mladost, a na kraju su, finansirajući njegovu bahatost, kupili sopstvenu smrt. I on ih je uništio. On nije ubio samo svoje roditelje. On je psihički uništio i njihove roditelje, zapravo svoje babe i dede, i sa majčine, a i sa očeve strane. I umesto sada da bude hotelijer i da bude pravi gazda, jer je znači imao sve da radi ono što treba da radi normalan čovek, on će zasluženo provesti ostatak života u zatvoru. On će posle izdržanih 26 godina zatvora steći pravo da piše molbu za uslovni otpust. Da li će mu ona biti udovoljena ili ne, to je stvar hrvatskog pravosuđa. Ova priča treba da nam bude pouka kako se ponašamo prema sopstvenoj deci. I koliko treba da im pružimo i trebamo znati kada trebamo da povučemo ručnu. I ne samo kada treba da je povučemo, nego i koliko često da je povučemo. Pa makar je vukli i toliko snažno do njenog pucanja maltene. Ali ne smemo da popustimo u nekim stvarima, a pre svega osnovna stvar je misija izvesti decu na pravi put. A to ne znači kupiti mu Mercedes za 18. rođendan. Dragi prijatelji, u vezi ovog slučaja ja ne bih više imao šta da kažem, osim da želim da čujem vaše mišljenje kao i dosad u komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.